Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas ću govoriti o dropshippingu, odnosno do onog mesta gde sam stigao prošli put. Šta sam uradio među vremenu? Pričao sam o stranici, pričao sam kako se stavlja proizvod, pričao sam o tim stvarima i kako se teško ide Photoshop, teško ide, ne znam, sve to što treba da se nauči da bi video bio dobar, da bi sve to uglavio, a da u stvari GIF napravi, to sve dosta lako ide i sve to smešno, nasuprot ovi drugih stvari koje teže idu, a to je kako ti sad trebaš da napraviš da ljudi kliknu na tu reklamu. Znači, ti sad uradi proizvod, nađi proizvod, sve to je smešno, ali onaj deo kad treba da neko to klikne i da kaže kupim, taj deo nije nimalo jednostavan. To se i desilo. O čemu se konkretno radi? Izabrao sam jedan proizvod, onaj, kažem, držač, po onome statistikama on je izgledao da se kupuje, da se prodaje dosta to i sve ostalo, ali držač za telefon u kolima, znači ono što se uglavi tamo između onog dela gde je ona ventilacija i ono, znači tu se zadene i ti tu zalepiš onom magnetom, faktički ima magnet u sebi, zalepiš telefon i onda možda ga okrećeš da radiš s njim što hoćeš, gledaš GPS, zoveš nekog ili se javljaš na poziv ili šta god, omogućava ti tu mogućnost da su ti ruke slobodne. Eto, to je ideja. E sad, ja sam očekivao, ma to kao sigurno svakom treba, ovo, ono, kad ono, sutra malo. Krenem ja, gledam ono rezultate, gledam sve posle kad sam prošao reklamu i sve kad je prošlo, namestio reklamu, sve, onako, znači kako je bilo po propisima, kao što je, da kažem, rečeno bilo u kursu. Kad ono, brate mili, ništa, rezultati katastrofa. A ja se uradio kako treba. Mislim, kako je kako treba, uradio kao što ovaj lik rekao. Ne valja ništa. Ja kao, brate mili, ajde provam još jednom. Izmenim ona interesovanja, sve ono, ajde, ne, ovo, stavi ono, stavi. Ali teško ti je, znaš ono, kao, kako ćeš za car phone holder, šta ćeš da staviš? Treba ti car u interesovanjima, treba ti phone i treba ti holder. Holder ne možeš. Pa se dovijaš, pa ne znam, safety, pa ne znam ovo, pa driving, pa ne znam šta je još prolazio, car driver, pa ne znam, phone accessories, mobile phone, smartphone, sve te varijante sam ja prošao, imao sam tih ad setova, kako to u stvari različitih tih grupaca interesovanja. Tri, to nije malo, mislim, on je rekao od 2 do 5, uposam u tu priču, ne znam, puštaju 12 noću do sledećih, dva dana, puštao sam dva dana. Znači, ne znam, ono, nije mi bilo jasno kao šta, jedino, znaš, ono, da li ti ljudi to imaju ili reklama loša, nisu kliktali. Znači, nije ono da je sajt loš, jer nisu ni došli do njega. Znači, nije ono kao, oni su došli pa su probali da kupe, pa nisu hteli, pa su se predali, ne. Znači, nisu kliktali uopšte, znači, link klik su ono neka smešna cifra. Znači, ono drugo, kako se zove, click through rate, to je u stvari koliko procenata klik će od onih koji su se videli, slabo. Znači, ja bi u fazonu, jebote, šta nije u redu s ovim sranjem, brate, ne razumem, ništa mi nije jasno, da li naslov, da li ovo, da li ono, da li reklama, da li, a ništa ne valja, prosto ništa ne valja. I onda se ufatio, jebote, daj bre, šta je s ovim sranjem, šta nije u redu s ovim. Ništa, posle ono, gledam, nemam pojma, ajde, probam još jednom, puklem i tu. Mislio sam da je do interesovanja, da je reklama kako treba i to, ili ne znam, ili ti ljudi to imaju ili ih ne interesuje. A interesovanje sam stavio da ti ljude koje to može da zanima. Znači ono, Nero, ne znam, mobile phone Nero, ne znam, driving Nero, ovo Nero, na taj način sam funkcionisao. I sad to je teško nekome da skapira ko nikada nije video kako izgleda Facebook oglašavanje, ali jebi ga sa šta da radi, ne mogu da ga uprostim, ovo je naj, znači ono, da ga sužavaš u stvari, što manje, znači da bude, da kažem, kad imaš car phone holder, ti imaš varijantu car, znači oni koje zanimaju auta, koje zanimaju phone i koje ne zanima holder, odnosno ne znam, neki accessories, safe driving, automobiles, šta god. I ti stvari tražiš presek ta tri, znači imaš car, imaš safety i imaš, ne znam, nešto još, smartphone ili šta već. I ti nađeš tu neki presek i sad ti gađaš taj u stvari presek, to između, ne tražiš ti sve njih
koje zanima, ne znam, nešto drugo, nego ta neka sredina, u stvari, da pogodiš jednostavno nešto između i da verovatno te ljude možda to zanima, gađaš one koje bi trebalo da interesuje, one koje ne bi trebalo, ali slabo, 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 katastrofa. I ništa, ajde sad taj prvi put puknem, drugi put puknem na to, onda kažem, a jebe mater, ajde promeni, možda je do proizvoda, možda proizvod nije kako treba, možda sam tu zasrao. I ajde, probaj, probaj, i ništa, na kraju, ono, uzmem neke medvediće, ono, pošto ide dan zaljubljenih i drži neda, i ja kao jebem mater, ajde, to jeste bilo izan, mislim, možda izanđela priča, možda je već to viđeno, video sam, drugi su reklamirali, to se prodaje, vidim da je on u porastu, što se tiče, ono, na AliExpressu. I kažem ja, ma to, brate, 100% mora radi posao, onako, druža, napravljeni medvedići, baš su slatki, onako, meni se mnogo svidelo, stavim lep thumbnail, stavim naslov, od prilike napiravim sve to, sve uredim sajt, sve stavim reklamu, sve super, sve okej, okay. Pustim, ajde, stavim sad interesovanje, tu sam se baš ono, razmišljao sam baš, pa kako ću, pa ne znam, stavio sam jedno interesovanje kao gift, kroz, znači, kao Nero, znači da suzi, gift, one koje zanima i pokloni, i in a relationship, koji ima i taj status na fejsu. Pa onda sledeći, marriage, Saint Valentine, znači marriage, pa onda cross, Saint Valentine, znači da spoji ta dva. Koje, znači, koji su i u braku i koje zanima to, mislim, to je logika. Pa onda, ne znam, engagement, engaged, tako neke varijante, ne znam šta sam još stavio, zaboravio sam više. Romance, love, tako neke gluposti, pa sam onda stavio Valentine's Day kroz Engage Shoppers, sve to je Engage Shoppers, to su oni koji su u poslednje dve nedelje kliknuli, ili u nedelju dana kliknuli, ono, tipa Shop Now, pa oni plus ovo Valentine's, pa kao, to je valjda neko, možda je već neko kupovao neki poklon ili je gledao, pa možda, ne znam, takva je mi bila logika stvari. I ništa, ono, generalno, ja to isklikto lepo sve, stavio, mislio, super, ma kakvi bre, nema ništa od toga. 4 AC-a. Od tih 4, znači, različitih grupacija, u stvari, interesovanja, najbolje je prošao Valentine's Day Engage Shoppers. I ništa, na kraju, Valentine's Day, ne znam to, i ja kao, ajde, nije baš sad divno, ali možda prođe, ajde, probamo. I povećam ja, znači, s 5 evra, kad se testira, toliko se stavlja, povećam na 20, kao, ajde, toliko mi je marža. Stavit ću ja to sad da probam. Ma, brate, mili, dan jedan kao loše, ajde, probat ću još, pošto rekao dva dana mora da probam drugi dan i danas sam isključio, rekao sam, jebem ti Ameriku i sve, kad ovo, brate, neće da klikću, šta ni u redu, bre, lep medvedić, bre, ono, maltene bi ga kupio, razumeš, ono, znači, da nemaš ženu, da nemaš ribu, kopio ga bi ga, jedno ćeš imati, jebemo mater, ono, pa da je pokloniš, jebemo mater, sestri, kevi pokloni, otkud znam kome, lepo, brate, izgleda, stvarno lepo izgleda, nije ono uopšte ružno, nego baš onako slatko. I ništa, na kraju ja to, tu ništa, i onda me isto me nervira to što se stave, pošto sam novo, ono, da kažem, u priči, pa onda vjerojatno zato me testino in review ti stave. Pošto sam proširio na Jedinjeno Kraljevstvo, Kanada, Australija, onda ti oni prošire na to staviti, ne znam, varijanta kao da budeš, kako da kažem, ono, in review, da ti oni to pregledaju i puste mi ono u sred dana. Pa jebe mater, ono, rekao 12, i onda ja to stopiram. Pustim ono kasnije itd. i pustim ja to noćas u 12 i sad čekam ono danas katastrofa, nikakvi klikovi, nikakvi ništa, znači užas ono. Ja kažem, jebem ti medvediće, ti jebem, znači ne znam šta nije u redu, jebote, znači jedino proizvod, ja stvarno ne znam do čega je više, znači popizdeo sam stvarno, evo vidi se koliko sam se u nervozi, zašto bre novac ide, pare idu, vreme mi teče, sad će ovi Kinezi da slave novu godinu u njihovu kinesku i neće ništa da rade. Znači, to je sad za koji dan, jebote, ja nisam ništa uradio. Iznervirao sam se, načisto potrošio pare, Facebook uzeo, jebe se njemu, on je tebi dao reach, ti si dobio doseg toliki toki, dok je ljudima prošlo kroz feed, a to dao su oni kliknuli, nisu, to baš njih zabole. Tako da sam se tu baš ono nasekirao, rekao sam, jebem vam ja mater svima, znači, strašno. Ne znam, ono, uradio sam sve kako treba, nešto sam propustio, ne znam do čega je, šta može drugo, nemam pojma, ono, znači, stalno probam, ajde, probat ću novi proizvod, ali jebe mu mater, mora proradi, jebate. Ne mogu da opstanem, znači, još ću da ganjam, ali mora nađem što pre winner proizvod, definitivno. Znači, taj pobednički ima da dođe što pre, da nema leba, jebe mu mater. Pa, ali eto, to mora sam podelim s frustraciju s vama, jer prosto sam osjećam se kao, jebote, šta nije u redu, brate, sa mnom, šta nije u redu s proizvodom, s onim što sam stavio, sve sam po propisima, kako je rekao čovjek, stavio.
ne znam gde sam pogrešio, ali nadam se da ću otkriti, eto, to sam teo. Znači, mislim da je stranica teško ono staviti, ma to je smešno, brate. Aj ti reklamu napravi da se klikće, brate, i da nađeš proizvod kako treba. I da znaš da će da kliknu, mislim, ne možda znaš unapred dok ne probaš, tako da jebi ga, kao i sve u životu. Eto, ništa, toliko o tome za sada, recite vaše mišljenje ili iskustvo nekog da ste čuli šta god, ono, o dropshippingu i kako to vama zvuči. I to je to. Eto. Pozdrav i pričamo sledećom prilikom.